Imate lep kupus, paradajz, krastavice, stezga, dobro snabdevena. Kako ide prodaja, recite mi? Nikako ne ide, nemoj da snimaš za jebi. Ne, kaži mi kako ide. Pa slavo. Manje ljudi ima. Manje ljudi ima, slavo ide. Ipak, koliko dugo radite? Ovde ste, verujem, od jutra, ili tako? Pa malo pre sam stigao. Ali je slavo. Nije, danas je petak, obično petkom bude velika gužva. Pa jeste, ali situacija.